tempo. A ja, rekao. Prašte vi putem, praći se cijelo. Jes. Svet koji... Ubrah. Svet koji vole, ubreše ga. Ubreše ga. Ne. Ja ga ne ni pomirišam. Jes. Evo me opet u svom gedu zavičaju. Heroj me zaboravi, pa na mene laju. Sedno stara svirača, već je tužna lica, sinoć mi se udala tvoja. Zapalio bi celo selo, da mi javi nije htelo, da se njena svatba sprema. Da dožive bolje kao da ga zavičaj ne natopiše kiše. Ona svoje oplaka, sad je red na mene, al plakati neću, suze su za žene. Zapalio mi celo selo, da mi javi nije htelo, da se njena svatba sprema, šta dožive, bolje da nema. Još jedna lepa bez pravca i cilja, u daljini neka lunja sine, kiša spira prazne trotoare, neko neki prolaznik promine. Kiša spira prazne trotoare, neko neki harmonikaš promine. Ja sam noćas od svih zaboravljen i od tebe koju sam voleo. Jedini sam čovek što ulicom hoda. Ja sam kapetan potonulog broda. Jedini sam čovek što ulicom hoda, ja sam kapetan po tomu obroda. Majko, ne gledaj, da se počne. Saša, počne. Sanduče svira. Sad je počeo da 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 svira. Pa što ne kažeš? Jeli, njega dok je udariš, nemoj da svira. Sinovado, dok je napraviš pesnice, nemoj da svira. Tražila me majka stara, pa zagledala u avlije, nije znala da me noćas jedna lepa žena krije. E, aj ti slušaj kako ti ja dole. Tako ide. Tražila me majka stara, tražila me majka stara, zagledala, ne, zagledala. Nije znala da me noćas, da. Čekaj, ja pričam drugi ton. Sluša ove pesme večeras. Yeah. E to će, brate, da skinemo, da ih ubijemo. Ne, nisi opravdao neznanje. Oni kad uzmu da pevu, Sekula, on, Sneža,
ima da gio i staram. Da ti nešto kažem, nisi opravdao ovu pesmu. Da ga istaram. Slavoljube, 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 nisi opravdao ovu harmoniju, ponovi. Da se skida. Ali gledaj, ali pripremi čist veš. Zagledala u Anglije, istušila si čist veš. Ne. U Anglije nije znala da me noćas jedna lepa žena kredine. E, to je fora. Zagledala u Anglije, nije znala da me noćas. To je sve okej. Sad je. Pomoranski surbanci, blizu njene kuće, sakriće nas liše, sakriće nas pluće. Pa kaže. Poznaje me grana svaka, moranski grbaka. Poznaje me grana svaka, moranski grbaka. Ja sam osedeo sa Zoranom Jovanovićem. Ili sa Sanđišom, prema tome, pazi, to je fora. Draži kompo. Ne. Pazi, ja ne znam da svira. Trana žena me, to je već drugi tom. Majka stara sam. Ne mogu se setiti bez dva izdobara, jer pešpina. Nisam poleo pare. Kaže. Ne. Ne, kako počinje pesma? Na mramornoj steni zlatna slova pišu. Bila jedna ljubav, uzeli se nisu. Bogatstvom se sreća ne može da kupi. I liše za sunce od tuge požuti. Livada je moja uspomena. Evo, dakle može. Ne mogu, ne znam. Sto. Livada je moja uspomena, i otkos kade stogovi se kade. Livade su ostale bez trave. Nema trave. Više, da mi više, moj livado.
miriše, da miriše, oj lila do turnas, nastaviše, nastaviše vreme. Slušaj, daj mi jedan. Ivadim de potok žubori, u mirisu pokraj starog bresta. Došao sam da se opet seti, lepih dana i tog starog mesta. Zorica. Došao sam da se opet seti, lepih dana i tog starog mesta. Oj, Livado, uspomeno stara, ti me sećaš, dragini Husana, ti si divna moja uspomena. Mladost prođe, drage više nema. Kako biš ti družiš? Ti družiš i nema. Jes, to ne jes. Jeber pošto je običko mati. Nisam brisio. Pazi, ali Lusi, Lusi. Da. Znači ti ja pevam još jednu, neću više pevam. Daj mi jedan CD. Ja sam sebi obećao sa tom ženom nikad više. Dosta mi je bilo boli, može srce i drugu da voli. Ali nije bilo tako, želja srca jača beše. Ni tri dana nije prošlo, ponovo sam kod nje došao. Izdao sam samog sebe, nisam mogao bez nje više. Morao sam da se vratim, njenu ljubav suzama da platim. To kad će kad dole napiše, onda je mnogo lepo. Ja što nije srednjo. Evo te cedaš da imaš ti novinar, bre. Novinar. Novinar, bre. Evo te skinem sa prvog mesta. Berke, koliko imaš godine sad? 68. Tek mu sad mozak proradio. Ej, daj drugu strofu, da čuješ drugu strofu. Šta mi, šta mi vredi obećanje, kad me srce i ne sluša. Na stazu me stari vraća i ne pita što suzama plaća. Ja za drugu neću znati, dok me njena senka prati. Bežim, bežim, al me srce uvek istoj stazi vrati. Što takvu pesmu neku ne snimiš, ne snimaš neke sad... rame? Pa to da snimiš, a ne ovdje kus tebe. Ja bre! To! Ukradi neki, ako ne možeš. Godina i tri. Ali vidiš... Znaš šta, mi dvojica imaju godina koliko i ja. E, e, ajde, da ti da više sucija za ono. Je li dobra pesma? E, je li dobra pesma? Ajde, ajde. E, Jelena pitala te za Radosinovića, da li znaš. Šta ćemo od Save? Aj sam. E, samo ti možeš da... Evdur. F. Evdur, je. Samo ti možeš da me smiriš, da me vrati sa pogrešnog puta. S moj život dođeš, jedan čovjek prestaće da luta. To bi vam će bre. Samo ti možeš da me smiriš, da me vrati sa pogrešnog puta. Ako život u moj život dođeš,
jedan čovjek prestaće da luta. Svira Kemiš, sve svira Kemiš. Znaš se ti odu pesmu, majke ti, to je isto u tvojoj generaciji, ali sam blesan. Ima majke mi, šta smiješ? Pesma snimljena, ali sam blesan, majke mi. Ima, to ti, vidiš, svi se smiješ. Ej, pazi. Zato idi. Vidiš da ima pesma? I Vuk na plota godine. Ajde tu! Ima ta pesma. Na penđerot, na penđerot, ko ti ga turi na penđerot. Mislim, ja ne znam ko ti ga turi, ali znam pesmu. Najbre, ko ti ga turi ženo, to je pravo. Pa na penđerot. A znam ono penđerot, ali ne znam komu ga turi. A ženo? Jeli, a kako se zove četnička makedonska? Sedi Čičo, Čičko na kamenče. Sekula ima kvit makedonski, četnička, sedi Čičko na kamenče. Aj, pazi. Opet snimaš, jel? Da. Ej, stvarno se zaljubio u tebe. No. Vale. Prestani da je gledaš, jebaću ti materu, ubiću te sad. Ne gledam ja, možda si tako... Ne, ti stavim na očare ja. Nemoj da se egzenskiš. To već si sad počeo... Sreća tvoja, sreća tvoja što se znate dugo, inače bi bio ono kutino odavno. Ne, mi smo ti familija ovde, kako ja da... Ja ne gledam to pokvareno. Ti? Pa nije malo ti. Ti bi mene mazno da možda. Tebe da, ali... Ko te ne zna da se pomake, bolje da postoje. Počinje, počinje opasna termini sad, u ovo vreme. Čekaj, kad napadaš? Kad napadaš? Po tri? Ja sam oženjen, imam 4 deteta, nemoj. Nešto živi i zdravi, a ti? Nemoj. A ti? Nešto oni živi i zdravi, a ti? I oće si imaš, nemoj da si imaš. Slušaj, smo ja i ti jeli govno koliko godina? Pa koji pre? Pa ne. Evo da se snima. Slušaj, svira Slavči i Mira Struja. Ne, ne, Mira peva u Hajlac. I ja tamo što sam stigo da peva. I Mira sedi ovako, Slavči izlazi ispod stola. Znaš, i Miro uvati za ruku, a Mira misli da sam ja i uvati me za košulju. Fa, podev su, svi dumići upija Slavku, Slavče. I ode puzi on, ode daj. Tako bilo. Kaže, Miro, nisam ja. Jo, Slavoljube, mamu ti jebe. Ajde, čeka. On je ispod stola drbnuo, a sedim pored nje. I ona misle da sam ja, uvati me košuljica, pa košulju će ovo da pevam u Hajlajcu. Da, Miro, stavim. Kako ću sad, nemam dumići, a ja ove. Stive. Čačkalice. To je bio pevač. Pičko mate, oni samo kače pare posle na te čačkalice. Ostaću, nema košulju. Mislim, ja da je umro ovaj. On je u Melbourneu umro, da? Ali kad je ona u Kempsi došla neka mlada pevačica. Mira je u Liverpoolu sam je vidio. Znam, ali sin je ovaj. Ona peva ta beda. I sad Mira sedi, ali popila. Ona je stari sin, ona je stari sin. Ne zna se koje boli, mislim, kad počnu da pričaju. Hej, 90. Kaže, sela ona s nama tu za sto, a Mira pita nju, sine, mogu li ja da pevam nešto? Ovo ne zna ko je ona, kaže, pa jel vi pevate? O, sine moj, ja sam tako abortirala davno. Aca mi. Smežno, ajde, hop, ajde, ide dalje. Ajde, ta Mirica. Tura, tura, pa ne bi se ljubila. Aj, moja noga, oci te. Da, evo je ona prva počela. Profitarka, nisam da. Pa i ona pevala dobro. Samo to pevala. To je za jebancije pesme. Nisa profitarka je pevala mnogo dobro. To nije ova Mersa Miltović.